Ovo za dogod. Imali šest, ima je prošlo. Auf, ovaj ljud. Ovaj ljud. Ide što? Ovaj car ima. Ide do... Bom, ovaj mete iz zemlje. Auf, ovaj ljud. Moj Hrvatić Brizan, Jesen Bakić, i šestu borbu da najavim drugog kruga. Ilija i Aldin sa svojim Risonjom i Semir Ismail sa svojim Šargom. Ovo je neborbi. Ovo je neborbi. Iđa se. Kaže, spasa se, Zahiroviću, ti si najhrabriji za sudija. Čuvaj se, pazi se s leđa. Hoćete još malo probati? Sudija rekao kraj, ali eto još malo neka probaju. Da natjeruj, ajde da sad ne vedite. Ajde, sad Briza neće. Opa, sad će. Skola sreće. Sad je. Gotovo, gotovo. Edine, Edine, Edine! Pozdravimo Edina Dubicu, jednim aplauzom publikom. Volio bi Edin da je došao do borbe, jel Edine? Znam, vidjeli smo te u Banovićima kada se slavio sa svojim plamenom. A 10. i 9. moji putevi vode u Banoviće kod Elvira Huskanovića. 11. i 9. kod Čane Penave. 17. i 9. Aco, Batar, Aco je danas došao da podrži, jel tako Aco? Doći će i oni podržati tvoju koridu, brate. Vidimo se 17.9. Prva međunarodna korida kod Ace Batara i njegovih prijatelja. Brozani Majdan. Batar, evo. Gledaj ovo. Sad mogu dojde borbe. Aj starog Majdana kaže, dolazi nam Semir Ismail sa svojim Šargom. Ovo je onaj Dubici ili je raspolože. Pazite se. Pazite, nije loše. Možda malo jače. Suka iz Zazine će i izrazili su želju, kaže Azame, ako može himna starog Majdana, može, zašto ne bi moglo.